Bog Isuse, Pajsec i Odaca, treba da se učimo da ne reagujemo brzo, da ne odgovaramo na pitanje mehanički bez razmišljanja. Jer kako kaže naš narod, što je brzo, to je gusto. Ili kako kažu u jutarnjim molitvama, sačuvaj Bože đavolske brzopletosti. Pre nego što izgovoriš bilo koju reč, prvo je odmeri. S obzirom da reagujemo, a da se prethodno nismo pomolili, đavo uvek nađe mesta za sebe. Ako to ne rani nas, rani će osobe sa kojim stupamo u razgovor i koje dajemo odgovor nepromišljeno i na brzinu. Mnogo puta u razgovoru kažemo neku reč ili frazu, ali kad posle bolje razmislimo, vidimo ne samo da je to bila prazna reč, nego da smo rekli da bismo sebe istakli na jedno lepo način. Ono što se kaže u crkvenim pesmama, niže da izidet vele rečije iz usta vaših. Čovek uvek mora da ima u vidu ne samo sebe, nego i dušu bližnjega. A to može da ima samo ako neprestano stremi ka Bogu. Od bližnjeg nam dolazi i život i smrt. Dovoljno je malo nepažnje da stvorimo otpor kod bližnjega i izgubimo ga za večnost. Svaki moj nemaran pokret može da unese nemir u moju sestru. Mnogo puta nismo ni svesni kako sejemo seme đavolsko. Naprimjer, neko nas je uvredio i mi onako puni muke i jada, umjesto da se obratimo Bogu, pomolimo se i to ispovedimo, odlazimo kod osobe koja nam je po duhu bliska i na koju prvo naiđemo i sam jad i muku istresamo pred njom. E sad, šta mi to radimo? Sebe ne rasteretimo sigurno jer primiti pomisli i rasteretiti nas mogu samo oni koji su na to pozvani, dakle duhovnici. Svog bližnjeg smo zarazili i opteretili, sa ko zna koliko pomisli, muke i nevolje. Njegovoj muci smo pridodali još jednu svoju. Dakle, bud smo sami zaraženi, bud to činimo i sa drugima. Pogotovo mi, koji znamo zakon Božji. Moramo ne samo da čuvamo sebe od drugih, već i druge od sebe. A to znači da ćemo, kad se u nama pokrene strast i neva, izbjegavati susrete i razgovore, jer tada najčešće dolazi do bezumnih reči zbog kojih se kasnije gorko kaja. Ne dozvoli sebi ne samo da si gneviš, nego ni da ton povisiš. Makar za to i postoje razlog. Neka iz tvojih usta ne izađe takva reč za koju bi u dan suda imao dati odgovor. Prepodobna Teodora Aleksandrijska. Nemoj ljutito odgovarati onima koji su te klevetali. Da bi čovjek nekome rekao oštu reč, prvo mora u duši da se uznemiri, a to nam nije potrebno. Govoreći o sestri NN, između ostalo kažeš da te ona rastura na telefonu. Gledaj da ne pripremljena, ne stupaš u razgovor ni sa kim, a pogotovo ne sa onima koji mogu da se uznemire. Dakle, prvo se pomoli, u duši se smiri, a onda zove telefon. Kada treba da govoriš razgovor, dobro šta ćeš da kažeš i da li ćeš da kažeš ili je možda bolje da ne kažeš, da čutiš. A takvu kontrolu nad sobom moći ćeš da imaš samo ako se molitva bude prilepila za tvoje srce i um. Trudi se i Bog će ti pomoći. Kada se i desi neka nesuglasica, neki nemir, nemoj slučajno nekoj od sestara da govoriš, znaš šta i ta sestra učinila mi to i to, uznemirila sam se. Ne, ta strast se ispoveda sljedećim rečima. Oče, jedna sestra mi je rekla uvredljivu reč i ja sam se sva stresla. I nisam mogla da je oprostim toliko i toliko. I gumanije ćeš kazati, mati, nisam mogla da podnesem uvredu, razgnevila sam se. Ili osjetila sam nemir u duši, molim te, pomoli se za mene. To je jedino pravilno. Bratsko, evanđelsko, postupajte. Kako kaže naš sveti patrijar Pavle, da bismo širili mir oko sebe, moramo prvo da ga izgradimo u sebi. Jer ne možemo drugome dati nešto što sami nemamo. Ako u sebi imamo zlo, to zlo ćemo i doširiti. Ako imamo dobro, širit ćemo to dobro.
Ali kao što kaže Sveti Teodor Studit, i moje dobro nije samo moje, nego svih nas. Glava je da misli, ruke da hvataju, noge da hodaju, da nose i tako dalje. Ali svi rade za isto dobro, za dobro tela, za dobro tog organizma. Po svaku cenu izbjegavaju kontakt koji se svodi na nekorisne razgovore i pokušaj da u sebe širi zdrav duh smirenja, poslušnosti, molitvenosti, odmerenosti, po Bogu sete. A sve to ćeš moći ako, kako kažu sveti oci, Gospod proguta srce, a srce Gospoda. Pomozite jedna drugoj, a time i meni, i Bog mira bit će sa nama. Praštite, braći i sestre, nama i jednim drugima i svima da smo mi pomolimo da naša molitva bude Bogu ugodna. Uzveseli će se pravednik u Gospodu i uzdaće se u njega. Uzveseli se pravednik u Gospodje i upovajet na njego. Usliši Bože glas moj kada ti se molim. Uzveseli se pravednik u Gospodje i upovajet na njego. Uzveseli se pravednik u Gospodje i upovajet na njego. Čitanje iz dela svetih apostola. U dane one, kada Jovan završavaše podvig svoj, govoraše: za koga me vi smatrate, ja nisam taj, nego ide za mnom onaj kome ja nisam dostojan odrešiti remena na obući njegovoj. Ljudi, braćo, sinovi roda Avramova i koji se među vama boje Boga, vama se posla reč ovoga spasenja, jer oni što žive u Jerusalimu i starešine njihove ne poznaše ovoga, nego osudivši ga, ispuniše proročke reči koje se čitaju svake subote, ne našavši ni jedne krivice smrtne, moliše Pilata da ga pogubi, a kada se svrši sve što je pisano za njega, skinuše ga sa drveta i položiše u grob, a Bog njega podiže iz mrtvih. On se javljaše u toku više dana onima koji uziđoše sa njim iz Galileje u Jerusalim, koji su sada svedoci njegovi pred narodom. I mi vam blagovestimo da je obećanje dato ocima, Bog ispunio nama, deci njihovoj, vaskrsnuši Isusa. I duhovi tvojemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Zaveni kao palma, procvetaće kao kedar na Livanu, većaće se. Aleluja, našega procvetaće. Aliluja, aliluja, aliluja. Premudro spasitelju, sliši svjetog evanđelja, mir svijet i duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Isusu i reče: Jovan krstitelj iz mrtvih ustade i zato čini čudesa. Neki govorahu, to je Ilija, a drugi govorahu,
čuj i rod reče, to je Jovan koga sam ja posekao, on ustade iz mrtvih. Jer ovaj Irod poslate uhvatiše Jovana i svezavši baci ga u tamnicu Irodijade radi žene Filipa brata svojega, jer se oženi njome. Jer Jovan govoraše Irodu, ne možeš ti imati ženu brata svojega. A Irodijada beše kimna na njega i htede da ga ubije, ali ne mogaše, jer se Irod bojaše Jovana, znajući ga da je čovjek pravedan i svet, i čuvaše ga i mnogo šta činjaše kako mu on reče i rado ga slušaše. I dođe dan pogodan, kad Irod na dan svoga rođenja davaše večeru velikašima svojim i vojvodama i starešinama galilejski. I kad uđe kći ove Irodijade i igravši ugodu Irodu i gostima njegovim, reče car devojci, išti od mene što god hoćeš i daću ti. I zaklejoj se, što god zaišteš od mene, daću ti, makar bilo i pola carstva moga. A ona izišavši reče materi svojoj, šta ću iskati? A ona reče, glavu Jovana Krstitelja. I odmah brzo ušavši k caru, zaiska govoreći, hoću da mi odmah daš na tanjiru glavu Jovana Krstitelja. I ožalosti se car veoma, ali zakletve radi i gostiju svojih ne htede joj odreći. I odmah posla car dželata i zapovedi da donese glavu njegovu. I on otišavši poseče ga u tamnici i donese glavu njegovu na tanjiru i dade je devojci, a devojka je dade materi svojoj. I učenici njegovi čuvši, dođoše i uzeše telo njegovo i položiše ga u grob. I sabraše se apostoli kod Isusa i javiše mu sve, i što učiniše, i što ljude naučiše. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Otče i Sine i Svetoga Duha, čuli ste pouke našeg Otca Pajsije Pilandarca i da jedan odeljak iz dela apostolskih i ovo evanđelje po Marku. Zašto je onaj koga je Gospod nazvao najvećim rođenim od žene ovako postradao? Zašto je Gospod to dopustio? Pa zato što je završio bio posao na zemlji. Sveti Jovan Krstitelj i preteča, da to se i zove, preteča, zato što je išao ispred Gospoda i pripremao mu put. Skoro svi apostoli su bili njegovi učenici, a onda kad je on bio predat u zatvor, onda su oni kasnije krenuli za Gospoda. Znači, Jovan je završio svoje delo na zemlji i trebao da propoveda i u adu da će Gospoda dođe. I zbog njegove revnosti, i zbog njegove vere, Gospod ga je udostojio i mučeničkog
čina i mučeništva. Zato se Sveti Jovan Krstitelj i slika sa kriljima. On se ispunio blagodati Duha Svetog još u utrobi majke svoje, kada je Presveta Bogorodica došla posjeti svoju rođaku Elisavetu. Elisaveta je već u stomaku imala Jovana koji je bio star 6 mjeseci, a Gospod je bio star svega dan ili dva. Onda se, kaže, Jovan uzigravanjem pozdravio Gospoda. I od tada, što kaže, ispunjen Duhom Svetim, kasnije je ostao bez roditelja, anđeli su ga odhranili u pustinji i pojavio se onda u godinama kada je trebalo da bude pretečaj, da pripremi put Gospodnji, da propoveda. I kako je Gospod počeo da propoveda, on se radovao i govorio, on treba da raste, a ja da se smanjujem. Ja nisam dostojan ni vremena na obući njegove da završim. To je bio Sveti Jovan Krstitelj, on je izobličavao Iroda po jevrejskom zakonu, zato što Irod je mogao da uzme ženu brata svoga samo ako mu se brat upokojio. I ako je ostavio, znači, ako je ostao bez poroda, po zakonu judejskom, onda treba da uzme ženu brata svoga i da podigne seme bratu svom. Međutim, Irod je uzeo ženu brata svoga koji je još bio živ, a imala i ćerku. Znači, po dva osnova on je kršio jevrejski zakon. Zato ga je Jovan izobličavao. Herodijada je onda gledala kako da ga pogubi. Iskoristila je taj trenutak slave, svetkovine, rođendana. I danas, znači, u što se to pretvorilo? U krvavi pir, jer je Salomija koja je ugodila i tražila da se na tanjiru donese glava Svetog Jovana Krstitelja. Kako mi danas slavimo naše slave? Vrlo slično ovim bezbožnim takvim svetkovima koje su itekako opasne. Pušimo na slavu. Pušimo pred slavskim ikonom. Pušimo pred slavskim svećama. Kad pušimo u oltaru, to je isto kao da pušite u oltaru crkvenom. Ako tako slavimo slave, onda ćemo ići putem Irodijade i Salomije. Ako hoćemo da slavimo slavu, onda treba da slavimo kako treba. Znači, pred svetim ikonom možemo se moliti i da pričamo Bogu ugodne priče, ili da čitamo akatist, ili da otpevamo neke crkvene pesme, ali ne možemo. Ne treba da slavi, da se napijamo ili da dovodimo ko zna kakve muzike i da se to pretvori u jednu svetkovinu koja nema nikakve veze sa Bogom. Da se najedamo i napijemo. Sveti Jovan Krstitelj je jedno svetilo veliko, zato ga je Gospod tako i nazvao. Znači, on po hijerarhiji, posle Gospoda, ispred Trojice i presvete Bogorodice, sa angelima, arhangelima u istom, da kažem, nivou je Sveti Jovan Krstitelj. I zato se i slika sa krilima i celoga života svedočio istinu i borio se za pravdu, bio revnostan. Znači, to je to da nam da Gospod što kaže jednu trunčicu od njegove revnosti i njegove hrabrosti, pa da idemo i mi Gospodnim putem. Prvo nam je sam Gospod pokazao put i pokazao da ne treba da osuđujemo, da se trudimo da ne osuđujemo. Evo kako je lepo ovoj povuci, Otac Pajsi, kako treba da se obratimo, znači kad nas neko iznervira, ne da odemo kod sestri ili brata, jer kažemo, ja što je ovaj kreten i kako me iznervirao i ovakav i onakav, nego kaže, odemo kod naših duhovnih i kažemo, Oče, ja se nisam uzdržao, znači pustio sam da me uhvati gnev, ja sam kriv. Uvek sebe treba da krivimo i uvek sebe da, u sebi da tražimo rešenje i razrešenje od te krivice. Kako su sveti oci govorili? Znači, ja se nisam dovoljno molio, pa je sad brat moj pao u greh i sagrešio. Znači, svi na molitvu, a ne na osudu i na ogovaranje.
Ogovaranje ide od suviška vremena. Znači, od toga što ne stražimo nad svojim mislima, što se ne molimo. I iz dosade, ono što kaže, šta ćemo da radimo, onda ćemo jedno drugo da govaramo. Ali onda naša molitva nigde ne ide. Znači, onda smo gori fariseji od fariseja. Jer fariseji se nisu pričešćivali. Nisu dobili tijelo i krv Hristu. Znači, oni su čitali knjige i tako dalje i onda župali su tu zamku da jedno misle, drugo govori, treće rade. A mi uzimamo telo i krv Hristo, mi se sjedinjujemo sa Gospodom, postajemo srodnici sa njim i međusobno. Ako mi onda isto radimo, onda smo mi, već pa ćemo biti osuđeni. Zato, braće i sestre, se probudimo malo da se ugledamo barem malo na Svetog Jovana Krstitelja, koji s radošću, što kaže, podmetno glavom pod mač, da bi bio sa svojim Gospodom. I otišao je propovedao u adu i pripremio u adu sve duše koje su tad bile zarobljene u adu, da će doći Gospod, da će ih osloboditi. I to je ta pobeda, to je to što kaže, gde ti je smrti žalac, to je to ono što čitamo i što se radujemo i što govorimo i pevamo na Vaskrsenju. Znači, Gospod je pobedio smrt i nama je pokazao put. I zato treba stalno da se radujemo i da se pozdravljamo sa Hristos Vaskrsenjem. Hristos Vaskrsenjem! Hristos Vaskrsenjem!